Pred vama je zimski raspust. Škola, naravno, odmaraće učenici, ali će se raditi za potrebe onih učenika koji smatruju da treba da se malo dopuni znanje, ili tako, ima određenih programa i nastave. A vidite, samo bih htio da podsjetim širu javnost, a i sve nastavnike, odmor je za učenike. Svi odmori tokom godine su za učenike, nastavnici ne idu na odmor, zna se kad koriste odmor, za vreme letnjeg raspusta i zna se koliko. Mi smo sad hteli da iskoristimo deo zimskog raspusta, da se stavimo na raspolaganje deci, svoj deci koja su zainteresovana, da nadoknade ono propušteno, da dođu do nekih novih saznanja i obogate već njihovo znanje za period takmičenja koji nam dolazi. Takođe, i da učenike osmog razreda, ako žele da vrše pripremu za polaganje završnog ispita, da im sve to omogućimo na jedan lagan način, bez opterećenja, jer hoću da napomenem da mi imamo veliki problem u organizaciji tih dodatnih i dopunskih nastava, kao i slobodnih aktivnosti, upravo zbog broja časova koji imaju učenici, pogotovo u višim razredima, a takođe i u nižim razredima. Cilj nam je to, jednostavno da malo u opuštenijoj atmosferi, kad imamo malo više vremena, i učenici i mi, da se nađemo njima na usluzi, a i roditeljima da kasnije ne plaćaju dodatne časove, nema potrebe za tim, da im pružimo to zadovoljstvo da mogu da nadomeste svoje znanje, ako žele, i imaju potrebe za tim. S obzirom da u tom periodu imamo dosta tih aktivnosti, oko sređivanja administracije, odeljenska veća, nastavničko veće, bit ćemo u školi, to posle tih aktivnosti, održat ćemo te časove. Raspored je već urađen, istaknut je na oglasnoj tabli, nalazi se, ako već nije, naći će se na sajtu škole, tako da će i roditelji i učenici imati tačno uvid u vreme kad se održava nastavna jedinica, ko to drži, šta se radi i mogu da dođu. Smatram da je to nešto dobro i smatram da će imati efekta. Takođe, Đački parlament će održati humanitarnu žurku u okviru zajedničkog projekta Humanost na delu sa Tigar Tiresom, koja već godinama smo u nekom projektu zajedno sa našim najvećim privatnim subjektom u gradu Tigar Tiresom, koji nam svim sredstvima pomože. Eto, nam prilike da barem se malo na neki način budemo partnerima u nekom projektu sa njima, da i mi nešto možemo da uradimo, i to su učenici, odnosno Đački parlament naše škole prepoznao i žele da organizuju humanitarnu žurku, a novac koji će biti prikupljen, on će biti namenjen starijim osobama, eto da vidimo da način da im opremenimo prostor koji oni provode deo dana, a ako ima novca, namera je da, eto, čuli smo, ne znam, možda je nešto i promenjeno, moram u toku današnjeg dana i sutrašnjeg da vidim sa učenicima da li je to još uvek aktuelno, da pomognemo jednoj baki koja nema novac za resiver i ne može da gleda TV.